Nakon što je zadrugarima pušten snimak na kome se jasno vidi da Filip Car i Dalila Dragojević imaju intimne odnose, Dejan Dragojević nije mogao da veruje šta se događa, ali ni da podnese prostor u kome te je odlučio da pobegne iz Bele kuće. U Bele kući je trajala emisija gledanje snimaka, a zadrugarima je pušten videoklip na kome se jasno vidi da ljubavnica Dalila Dragojević i Filip Car imaju intimne odnose, što je Dejan Dragojević, Dalilin još uvijek zakoniti suprug, teško podneo. Jebote, uzdahnuo je Dejan. Znao si da će se to desiti, rekla je Sandra Rešić koja ga je tešila. Znam, odvratno je za videti. Fuj, viknuo je Dejan. Nema više ništa, to je to. Samo možda neki drugi oblik, ali najgore je prošlo, dodala je Tarasimov. Očekivao sam ja to i ranije, a sada ću reći kada je to bilo. Imao sam u podsvesti da se neće jebati na televiziji. Jebi ga, nije isto znati i videti, govorio je Dragojević. Iako je većina zadrugara pokušala da ga smiri, Dejan nije uspeo da prihvati činjenicu da je njegova supruga Dalila spavala sa drugim muškarcem, dok je njega, dok su bili u ljubavi, odbijala, te je odlučio da pobegne iz zadruge. On je to i učinio, iskočivši kroz prozor, a u toj nameri je pokušao da ga spreči Marko Đedović.